Znate koliko vam je dobar prijatelj kada neko ovo uradi? E, Buraz, imaš nešto ovde? Te, brate, ovde, a? Da, tu mala crna. Hvala, brate. Ništa, Buraz. Ili ovakva situacija? E, Buraz, biri ti malo slina, znaš. Gde je, bote? Skinu se. Moj brat. Bolje ja ti kažem nego neka ribata, bra. Kolo mi se ne bi javila više nikad, je, bote. Kad je brat te ljude?